Milutine, evo i tvoja slika je na bilbordu, učenik generacije tehničke škole. Kakvi su tvoji utisci kada si prvi put video bilbord i sebe na njemu? Ja sam jako srećan kad sam video sebe na bilbordu i srećan sam zbog ostalih koji su uspeli da izađu. Koliko je tebi bilo teško da se pod navodnicama popneš na bilbord? Jako je teško, učio sam programiranje 3 godina da bi ostvario rezultate na takmičenju koja sam ostvario. Kako su reagovali tvoji najpre roditelji, a zatim i prijatelji? Svi su bili i jako ponosni na mene i moje uspehe. Kako si gradio sebe kroz školovanje i da li si imao neki poseban način rada? Redovan rad i upravljanje takmičenja od prošle godine. Neki predmeti koji su posebno ti godili i koje si posebno voleo u srednjoj školi? Hardware i programiranje. Sada si na nekoj prekretnici, kako si je savladao i gde nastavljaš dalje? Reci mi nešto o sebi van škole, kako provodiš slobodno vreme, čime se baviš u slobodnom vremenu? Družim se sa drugarima, igram šah i video igrice. I na kraju neka poruka tvojim vršnjacima, ali i mlađoj populaciji. Da uči zbog sebe, a ne zbog škole.